Danas ću pripremat domaću patku u ovoj krušnoj peći. Nakon što sam je odrezao trtu, odrezat ću i nogice. Dodat ću sol. I ovako ide na kuhanje. Dok se patka kuha, izrezat ću povrće, jer ćemo od te vode napraviti supu. Nakon mrkve izrezat ću luk. Dodat ću izrezano povrće. Rižu treba oprati minimalno u 3 vode. U rižu ću dodati malo crvene mljevene paprike. I malo posolim.
Jedno jaje ću dobro umutiti i dodati pšenični griz, jer ćemo praviti knedle za našu supu. Malo ću posoliti. Patka se kuhala oko sat vremena, tako da je sad vrijeme da je pripremim za pečenje. Rižu ćemo zaliti vodom iz supe. Za 20 minuta će biti spremno.